Ljudi moji, danas sam ugledao čudo neviđeno. Nisam mogao ni sanjati da je ona Staša Zjajević onako ružna. Prava veštica. Ko ono čudo rodi i koga dovede danas u Palatu pravde, ne mogu uopšte da shvatim. Zlo iz nje, iskonsko zlo iz nje izbija. Pa ja se čudim što ono čim se rodilo nisu odmah pridavili da ne zagađuje okolinu. Tako je. Izvolite, imate li vi neko pitanje? To najvažnije se danas... Molim? Koje žene? Ona žena. Ništa žensko u njoj nema. Kako to ima veze sa suđenjem? Pa jeste i mene nešto pitali? Da, kažem, kakve veze ona ima sa današnjim suđenjem? Pa ne znam što je dolazila danas. Imate vi nešto da kažete o suđenju? Pa imate li vi nešto mene da pitate o suđenju? Pitam o suđenju. Pa došao sam... Kako vam izgleda dinamika suđenja i način... Pa dinamika je namerno usporena, ali evo privedeno je kraju. Danas su završili sa dokaznim postupkom. Završne reči su zakazane za 12. maj, valjda se sudska odluka očekuje 14. maja. Kako odluku očekujete? Pa ako bude po pravu i pravdi, mora se doneti akt o rehabilitaciji Draže Mihajlovića. Ako neka tamna i mračna sila odluči drugačije, onda svašta može biti. Ili ima promocija večeras? Crnu oku baš toliko. Ma ja nemam nikakav trn u oku. I tamo ste ih napali. Pa do sad uvek sam ih ignorisao. A danas kad sam video da je ona Staša Zjajević onako ružna, ljudi nisam mogao da gledam. Strašno. Pa mora javno da se kaže, da se upozori javnost, ne treba je više puštati nigde. Ima promocija knjige večeras? Ima. Gde i u koliko sati? U 6 sati u Skupštini opštine Stari grad. Hvala. Imate li još pitanja da ustupi mesto i drugim? Hvala. Doviđenja. I tamo ste ih napali. Pa do sad uvek sam ih ignorisao. A danas kad sam video da je ona Staša Zjajević onako ružna, ljudi nisam mogao da gledam. Strašno. Pa mora javno da se kaže, da se upozori javnost, ne treba je više puštati nigde. Ima promocija knjige večeras? Ima. Pa ja se čudim što ono čim se rodilo nisu odmah pridavili da ne zagađuje okolinu. Tako je. Izvolite, imate li vi neko pitanje? To najvažnije se danas... Molim? Koje žene? Ona žena. Ništa žensko u njoj nema. Kako to ima veze sa suđenjem? Pa jeste i mene nešto pitali? Da, kažem, kakve veze... Ljudi moji, danas sam ugledao čudo neviđeno. Nisam mogao ni sanjati da je ona Staša Zjajević onako ružna. Prava veštica. Ko ono čudo rodi i koga dovede danas u Palatu pravde, ne mogu uopšte da shvatim. Zlo iz nje, iskonsko zlo iz nje izbija. Veze ona ima sa današnjim suđenjem? Pa ne znam što je dolazila danas. Imate vi nešto da kažete o suđenju? Pa imate li vi nešto mene da pitate o suđenju? Pitam o suđenju. Pa došao sam... Kako vam izgleda dinamika suđenja i način... Pa dinamika je namerno usporena, ali evo privedeno je kraju. Danas su završili sa dokaznim postupkom. Završne reči su zakazane za 12. maj, valjda se sudska odluka očekuje 14. maja. Kako odluku očekujete? Pa ako bude po pravu i pravdi, mora se doneti akt o rehabilitaciji Draže Mihajlovića. Ako neka tamna i mračna sila odluči drugačije, onda svašta može biti. Ili ima promocija večeras? Crnu oku baš toliko. Ma ja nemam nikakav trn u oku.